pijaca Smederevski Đeram je stara predratna pijaca i uvek je bila jedna od najuređenijih u Beogradu. Pre Drugog svetskog rata ovde su seljaci donosili robu kolskim zapregama. Poljoprivredni proizvodi stizali su iz Mirjeva, Karaborme, Velikog sela i drugih, u to vreme udaljenih krajeva grada. Bakaluk se prodavao direktno iz kola, a neki preduzimljiviji prodavci su za svoje potrebe pravili i drvene tezge, ne samo da bi prodavali, već da bi i ponekad na njima prespavali. Pijaca je bila popločena turskom kaldrmom. Smeštena je na opštini Zvezdara, a na njoj se snabdevaju stanovnici Crvenog krsta, Đerma i Bulbuldara. Početkom 2017. godine mlečna hala opremljena je sa 12 novih rashladnih vitrina, sa po dva prodajna mesta i izvršeni su molarsko-farbarski radovi. 14 starih, dotrajalih i neuslovnih lokala zamenjeni su novim, savremenim montažnim objektima koji su završeni početkom 2018. godine. Tokom iste godine ceo pijačni plato je asfaltiran, postavljeno je 163 restilizovane tezge i proširen je prostor za dostavu robe. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam danas došla da posetim pijacu Smederevski Đeram. Danas je izuzetno hladno i kišovito, ali nas to neće sprečiti da vam pokažemo šta sve ima lepo u ponudi. Uživajte! Đeram pijaca u svojoj ponudi ima i med i proizvode od meda i tezgu koja ima samo med. Dobar dan, moje poštovanje, odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Dobar dan, ovo je med iz sela Zabrđa kod Petrovca na Mlavi, to vam je Homolje, istočna Srbija. Oni su poznati po medu, to je njihov brend. Brend njihov i imaju kvalitetan med, Bagremov, imate šumski, imate lipov i livatski med. Koji je najkvalitetniji, koji se najviše koristi? Livatski med vam je više cvetni med i samim tim je najkompleksniji med. On je jedan od najkvalitetnijih. Tu je i Bagremov med, on nema puno polena u sebi i ljudi koji imaju alergije koriste Bagremov med zato što se lakše lari. I za decu idealno, to je prvi med da bude. Prvi med da bude Bagremov. Imamo med, znači saće u medu, saće u Bagremov medu. Zašto se saće ne stavlja u neke druge medove? Zato što Bagremov med, samim tim što nema toliko polena u sebi, on najmanje kristališe, mislim najkasnije kristališe i ostaje ovako providan. Znači, zato se najviše stavlja u Bagremov med. Zašto nam je saće korisno za sam med? Saće nam je korisno za sinuse, iscedak iz sinusa, pluća, iscedak iz pluća. Znači, saće, kada jedete kao poslasticu, možete da isisate sav med iz komada saća. Ali lekovito svojstvo, znači veličine bombone, to stavite u usta, držite 2 do 2,5 sata, žvaćete lagano i onda izbacite ili malo komad progutate, onda dolazi do iscedka iz pluća i iz sinusa. I to onako svako jutro, ujutru, na pražnom želudac idealno? Možete ujutru, možete u toku dana, posle obroka, kad god želite. Imamo pergu i imamo ovako neke mešavine. Kakve su to mešavine i koje sve mešavine imamo? Imamo ovako pergu, matični mleč, polen, propolis. To je najkompleksnija mešavina i podiže imunitet za respiratorne infekcije, za digestivni trakt, poboljšava koncentraciju. Znači, najkompleksnija, najbolja mešavina je za decu, za sportiste. Za decu, za sportiste, perfektno, za starije osobe, za nas, radno sposobne, apsolutno dobra stvar. I za ove koji ne vole da rade, pa malo da ih onako pokrenemo. Evo ovako. Da. Ovo je matični mleč. Šta je to? Ko ne zna? Evo ovako, matični mleč je isto dobar za imunitet, najviše za pluća, za kosti, ko je alergičan na polen i propoli, znači to su alergeni, ko je alergičan, on uzima matični mleč i dobije isto B kompleks, aminokiseline, omega, sve je u matičnom mleču. Isto je dobro za decu, za njihov razvoj, za njihove kosti, rast, apsolutno, starije osobe, radno sposobne, oni koji žele, ali znači on nema alergene u sebi i zato je dobar u
u odnosu na pergu. I zato je najbolji, da. Perga ima alergene, ali ona je izuzetno dobra za decu i za sportiste. Sve, znači, samo ko nije alergičan na polen i propolis, uzimam pergu, mešavine perge, ona je najjača. Ako je alergija u pitanju, onda se uzima matični mleč sa bagremovim medom. I ovaj, da li sve ove mešavine idu u bagremovom medu? Sve mešane se rade sa bagremovim medom, opet zbog toga što... Zbog kristalizacije. Kristalizacije meda, jeste. Bronhi med, šta sve ide u bronhi med? U bronhi med imate majčinu dušicu, nanu, podbel, bokvicu, polen i propolis, isto je sa bagremovim medom. To je dobro za iskašljavanje, za čišćenje bronhija. Fantastično. Izuzetan jedan proizvod, moram reći, za sve ljude, cimet i med. Da li je ovo prirodna Nutella? Nekako da kažem. Apsolutno, ako nije i lepše od Nutele. Znači, ovo vam je za triglicaride, za holesterol, eliksir lepote, najlepša Nutella. Mi koji počinjemo da starimo, trebamo uvek da imamo u torbi sa nama. Znamo da ženska torba ima sve i svašta, ali ovo je nekako neophodno. Neophodno, jeste. Umesto, što kažu, šećeraši uvek moraju da imaju neku čokoladicu, neku bombonu, ne. Evo, taman teglica za torbicu, idealno i nekako zdravo, moramo reći. Idemo dalje, ovo je seme koprive. Seme koprive. Zašto seme? Seme koprive, to je u stvari seme i vrh koprive. To vam je za gvožđe, hemoglobin, za krvnu sliku, kosu, nokte, fantastičan. I dakle, za sve. Za sve. Isto za sve, jedan idealno. dobar proizvod. I imamo za prostatu. Preparat za prostatu. Rekli smo malo pre za žene, eliksir lepote, a ovo ipak nekako za muškarce. Za muškarce. Tu je i naša perga, matični mleč, polen, propolis, isto. Znači, preparat za prostatu, perga, matični mleč, polen, propolis, izvolite, isto. Za muškarce, isto, za takođe imamo i ove propolis kapi. Propolis kapi za respiratorne infekcije, za grlo, čistač bakterija, znači sve što je bakteriološki, sve očisti. To je prirodni antibiotik. A kakve kreme imamo? Kreme imate propolis, to je stari melem. Znači, propolis je za poneke ekceme, za opekotine, oderotine, crvenila na koži, gljivična oboljenja. Imate neven kremu. Neven krema služi za negu kože, znači možete da negujete kožu lica, kožu ruke. I sve idealno za negu. E sad da vidimo, kad dođemo ovde na tesku i vidimo ovako da piše polen i sad ne znamo kako se ovo upotrebljava, dođemo kod vas, vi nam naravno sve objasnite kao i sad što ste nam objasnili. Ako neko slučajno ne zna, želi da kupuje med, slobodno nek pogleda emisiju Ceger, normalno, jer mi sve isto objasnimo. Kako ovo koristimo? Polen možemo da koristimo ovako, 30 grama je dozvoljeno za odraslu osobu, znači jednu kafenu kašiku na dan. Najlepše se polen rastvara u mlečnoj masti. Znači, ja ga lično koristim ovako. Uzmem kašikicu polena uveče i rastvorim u pola čaše kiselog mleka, promešam i ostavim u frižider, sutra dan ga konzumiram. Meni je tako najlepše. Možete u puter, možete sa puterom i deci ga mazati na hleb za doručak. Onda može... Oni neće osetiti, a opet će nekako će lepše tako Nutella. Da, prirodna Nutella i lepše će tako da pojedu, nego znamo da dečica ne vole baš ove proizvode koji su zdravi. Pa zbog svog ukusa specifičnog, ali i polen je sladak, ima lepu aromu, lep ukus, tako da mislim da će ga prihvatiti. Ali... Pogotovo u zimskom periodu neophodni su nam ti prirodni stvarno proizvodi. Polen inače hrani ćelije i polen je jako zdrav i polen je, ja mislim, jedan od najzdravijih. E, sad nešto što nismo pomenuli, to je lipov med. Kakav je lipov med i da li imate lipovog meda dosta?
Nema ga mnogo, prošle godine ga baš ni nije bilo, ali Lipov med je dobar za prehlade, za bronhije, umirujuće deluje na organizam, tako da je za hladno vreme idealan. Idealan je za hladno vreme. Ima puno polena u sebi, fantastičan za bronhitis i za bronhije. Imamo ovako i sirće od divlje jabuke. Zašto nam je ono korisno i šta još imamo? Imamo sirupe raznorazne. Jeste. Sirće od jabuke vam je dobro za trigliceride i holesterol, jača crevnu floru, tako da vi stičete imunitet. Fantastično. Možete u salatu, da začinite salatu, možete ovako da pijete. Znači, jedan poklopac te flaše je dovoljna doza pre svakog obroka. A sokove od čega imate? Imamo zovu i imamo višnju. Imamo zovu i imamo višnju, domaći sok. Idealan, da ne kupujemo onako u pasterizaciji. Zova zdrava za pluća, idealna za bronhije, za pluća, isto za kašalj, prehlade, a višnja čistač krvi. Tako da. Idealno. Da kažemo za kraj gledaocima, da li ljudi dolaze na pijacu, da li posećuju pijacu, kakva je poseta, da li ste vi zadovoljni i da li se na pijacu vraćaju sa cegerom? Pijacu ljudi koji imaju navike i tradiciju dolaze. Da, hajde dolaze. Da poručimo ovima koji nemaju naviku hajde, da dolaze. Hajde da dolaze mlađi, jer na pijaci zaista postoje lepe stvari, korisne stvari. Zdrave stvari. Zdrave stvari. Domaće stvari. Domaće. Ova emisija je Kupujmo domaće, poruka emisije. Domaće proizvode. Eto. Znači, to je dovoljan razlog da dođu. Da ne gledamo nekad cenu, nego ipak da gledamo kvalitet. Nije bitan kvantitet proizvoda koliko je bitan kvalitet. Koliko je bitan kvalitet proizvoda, tako je. I na kraju krajeva zdravlje je najbitnije. Zdravlje je na prvom mestu. Na prvom mestu je zdravlje. A ceger, da li donosi ceger? Sve više ljudi donosi ceger. Drago nam je, drago nam je. Mi se borimo protiv kesa i poruka, rekla sam, ove emisije da kupujemo domaće, da očuvamo životnu sredinu i prirodu, jer je stvarno ružno naša lepa zemlja Srbija da bude u kesama. U kesama, tako je. Slažem se. I sve više ljudi zaista dolazi sa cegerom. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju i srećan rad. Hvala vam. Ovde smo i dalje na pijaci na Đermu. Dobar dan, moje poštovanje. Odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Ja sam Dragana Milovanović iz sela Beljina. Imamo naš proizvod domaći i kupus i salatu, luk, sve. Sve što je zeleno, sve, mogu reći. Sve što je zeleno. Koje salate sve imamo? Imate o tri vrste, imate i ovu crvenu i ovu belu i putericu i sve. E sad ova crvena, koja je razlika između ove crvene salate i zelene? Samo u boji, inače je isti ukus, sva je lepa. Da li ovo popularno se naziva kristalkom? Da, da, da. To je ono što puca ustima, ali tako? Da, jeste, kristalka puca ustima. Zašto nam je ona korisna? Pa, za sve. Za sve? Za sve. Što bi se reklo. Imamo i luk, to je mladi, je li tako? Da. Kad je stigo mladi luk? To je sad, to smo jesenas posadili i sada je stigo. Da li vam odgovaraju ovi uslovi? Zima nije bila toliko oštra, je lagana, moram reći. Da li povrtarskim i ratarskim kulturama to zaista prija? Prija, odgovara za kulture, sve prija. Baš je bila lepa i zima. Nema snijega. I za kupus. Šta je bitno da se proizvede dobar kupus? Pa ništa, samo zaliv, dobra hrana i to je samo to. Kiša? Da, kiša. Imamo našu vodu i zalivamo. Ono je u plasteniku. Kako je rodio prošle godine kupus? Da li ste zadovoljni sa samom prodajom? Pa sve u svemu dobro je, ali velike prodaje, ali sve u svemu dobro je. Dobro je, vi se ovdje na pijaci nikad ne žalite i pijaca je nekako mjesto koje ima dušu. Da, da. Mi se ljudi vraćaju na pijacu. Pa vraćaju se, ovo je sveže, ovo je domaće, ovo je ukusnije i lepše nego u prodavnici.
Pa naravno da je lepše, zato što je domaće. Imamo ovde i spanać vaš, je li tako? Vi to uberete uveče, donesete nam ujutru i to je stvarno sve sveže. Možemo kupovati i za dečicu? Za decu, malu, za sve imamo. To je prijatno. Kako ga koriste ovako kupci? Šta vam kažu? Zašto ga kupuju? Pa kupuju za... Voli neko gust da jede ili čorbicu da pravi ili za decu malu najviše. Sad su popularni i oni šejkovi, znate. Da. Stavi se malo spanaća i idealno za krvnu sliku, za gvožđe, spanać je pun gvožđa. Da, za gvožđe je najviše. Najviše za gvožđe, kada podignemo gvožđe, time dižemo i hemoglobin, svi koji imaju problema sa krvnom slikom da dođu kod vas na tezgu ovde. Naravno, kupus, to smo rekli, šta nam sad nudite u proleći? E sad će da počne mladi kupus, keleraba, karfiol, brokula, sve ostalo. Sve ostalo bit će puna tezga, raznovrsna. Krastavac, paradajz. Kada počinje krastavac, paradajz? Neće još, domaći neće još. A kada? Kada on počinje? Pa neće, za dva mjeseca još. Za dva mjeseca, ali kupus nam stiže vrlo brzo. Da, sad će uskoro kupus. Pun vitamina C, znači ništa neće da nam nedostaje i novo, sveže. On je inače malo skuplji nego ovaj stari, je li tako? Zato što berete male glavice. Da, male glavice, malo će biti skuplje, ali sve u svemu dobro je. Dobro je i bitno je da je zdravo. Ne trebamo da gledamo toliko na cenu koliko trebamo da gledamo na kvalitet. I kod proizvođača. I kod pravih proizvođača, kao što i mi dolazimo samo kod pravih proizvođača. Ko vam sve pomaže u proizvodnji? Muž, sin, snaja i dva unuka. Svaka vam čast, svi ste vredni. Da, da. Svi ste vredni i to ide sa kolena na koleno. Koliko ste ovde na tezgi, koliko dugo? 55 godina na ovoj smo tezgi i na ovoj pijaci. Svaka vam čast. Da li ste zadovoljni sa pijacom? Pa sve u svemu jesmo, jesmo. Nije bila hladna zima, mogli ste lepo da... Da, nismo zimu se dolazili, jer dva meseca nema ništa da se proizvodi. Bilo je hladno. E sad da smo počeli, tu smo stalno, svaki dan, sve će biti. I mi ćemo da vas podsećujemo i gledaocima da kažemo da kupuju domaće. Evo i vi poručite za kraj nešto gledaocima. Može, svi da dođu ovde i da kupuju domaće. Koji je redni broj tezga? 99 i 98. Svaka čast, dve tezge imate. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Srećan rad. Važi, hvala. Divni ste. Danas ćemo pričati o rogaču. Rogač je pomalo zaboravljena namirnica, ali svi se sećamo iz detinjstva jer su naše bake vrlo često koristile tu namirnicu prilikom pravljenja kolača. Rogač pripada grupi leguminoza i sadrži dosta fruktoze, oko 44% pa do 60%, tako da može da bude odlična zamena za šećer u raznim dijetama i raznim stanjima koje zahtevaju smanjen unos šećera. Inače, u industriji se koristi najčešće kao sredstvo za potamnjivanje, a u domaćinstvu možete od njega praviti razne vrste kolača, pudinge, smutije i preporučuje se osobama koje imaju povećan holesterol zato što sadrži dosta biljnih vlakana koje snižavaju taj holesterol. Takođe, preporučuje se u ishrani dijabetičara i kod male dece jer rogač je namirnica koja vrlo retko izaziva alergije i jako je pogodan kada uvodite nemlečnu ishranu malim bebama da uvedete i rogač. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili sve lepe i zdrave proizvode sa pijace na Đermu. Mi smo naravno poneli naš Ceger, sada idemo da iskoristimo sve te zdrave proizvode, a vi ostanite u Zagro TV do sledeće epizode Cegera. Prijatno!